Evanđelje po Mateju, 19. glava. Brak i razvod, blagosiljanje dece. A kada je svršio Isus ove govore, ode iz Galileje i dođe u judejske krajeve preko Jordana. I pođe za njim mnogi narod i izleči ih onde. I pristupiše mu fariseji, kušajući ga i govoreći, da li sme čovek da otpusti svoju ženu za svaku krivicu? A on odgovori i reče, zar niste čitali da ih je Tvorac od početka stvorio kao muško i žensko i reče, zato će čovek ostaviti oca i majku i prionuće u ženu svoju i bit će dvoje jedno telo. Tako nisu više dva nego jedno telo. Što je dakle Bog sastavio, čovek neka ne rastavlja. Rekoše mu, što onda zapovedi Mojsije da se da otpusna knjiga i da se žena otpusti? Reče im, s obzirom na tvrdoću vašega srca, Mojsije vam je dopustio da otpustite svoje žene, ali od početka nije bilo tako. Nego vam kažem, da ko otpusti svoju ženu, sem zbog preljube, i oženi se drugom, čini preljubu, i ko se oženi otpuštenom, čini preljubu. Rekoše mu učenici, ako je tako sa čovekom i ženom, nije dobro ženiti se. A on im reče, ne shvataju svi ove reči, nego oni kojima je dano. Jer ima uškopljenika koji su se iz utrobe materine tako rodili i ima uškopljenika koje su ljudi uškopili i ima uškopljenika koji su sami sebe uškopili radi carstva nebeskoga. Ko može da shvati, neka shvati. Tada mu prineše decu da stavi ruke na njih i da se pomoli, a učenici ih ukoriše. Ali Isus reče, pustite decu i ne branite im da dođu k meni, jer takvima pripada nebesko carstvo. I stavi ruke na njih, pa ode odande. Bogati mladić. I gle, jedan mu pristupi i reče, učitelju, kakvo dobro da učinim da imam život večni? A on mu reče, što me pitaš za dobro? Jedan je dobar. Ako pak hoćeš da uđeš u život, drži zapovesti. Reče mu, koje? A Isus reče, ne ubij, ne učini preljube, ne kradi, ne svedoči lažno, poštuj oca i majku i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Reče mu mladić, sve sam to držao, šta mi još nedostaje? Reče mu Isus, ako želiš da budeš savršen, idi prodaj svoje imanje i daj siromasima, imat ćeš blago na nebu i hajde za mnom. A mladić čuvši ovu reč ode ožalošćen, jer je imao mnoga imanja. A Isus reče svojim učenicima, zaista vam kažem da će bogataš teško ući u carstvo nebesko. I opet vam kažem, lakše je kamili da prođe kroz iglene uši, nego da bogataš uđe u carstvo Božije. A učenici, čuvši, uplašiše se jako i rekoše, ko onda može da se spase? Isus ih pogleda i reče im, ljudima je ovo nemogućno, ali je Bogu sve mogućno. Tada odgovori Petar i reče mu, eto, mi smo ostavili sve i pošli za tobom, šta ćemo dobiti? A Isus im reče, zaista kažem vam, da ćete vi, koji pođoste za mnom, u novom svetu, kad sin čoveči sede na presto slave svoje, i sami sesti na 12 prestola i suditi na 12 plemena Izraeljevih. I svaki koji ostavi kuće,
ili braću, ili sestre, ili oca, ili majku, ili ženu, ili decu, ili njive, radi moga imena, primit će stostruko i naslijedit će život večni. Ali će mnogi prvi biti posljednji i posljednji prvi.